Draga braće i sestre, pomaže vam Bog. Dobrodošli u emisiju Pitanje i odgovori u kojoj doktor Miroljub Petrović odgovara vaša pitanja. Doktore Petroviću, pomaže Bog i dobrodošli. Pomogu, hvala na pozivu. Kako ste? Dobro, kako ste vi? Raspoloženi ste, to mi se sviđa. Znači, bit će dobra emisija, ali pre nego da krenemo, da kažem koju reč. Poštovani prijatelji, pošto nas gledaju i muslimani, i pravoslavci, i katolici. I ateisti. I ateisti. I satanisti. I satanisti. Više vas mi je prigovorilo zašto pišem na ćirilici. I ja sam, zbog vas, doneo odluku da ću sad emisije da pišem i na ćirilici, mislim u opisu, i ćirilica i latinica. Tako da budete svi zadovoljni. Izvinite, nije mi namera bila, ja ćirilicom pišem, ali zbog vas moram malo da se menjam. Menjaju se ljudi na bolje, tako da... To ćemo da rešimo. Druga stvar, počela je sa radom Facebook stranica Pragmatikos. Molim vas da zapratite tu stranicu, da pogledate o čemu se tamo radi. To su mi rekli ovi administratori, to nije moje, mislim nisam ja to napravio. To su drugi, ovi gledalci koji nas vole, ceni poštuju, koji nas ne vređaju. Tako da, to je to. Krećemo. Prvo pitanje, ko je bio Melhisedek? Da, Melhisedek je bio... Kralj pravde, jer na hebrejskom jeziku Melhisedek znači, njegovo ime Melhisedek se sastoji iz dve reči. Meleh i cadik. Cadik znači pravedan, a melek je od reči koja znači anđeo. Kao anđeo pravde, ajde kažemo. On je bio prvosveštenik i njemu je Avram pre 4000 godina, njega je Avram ispoštovao kao prvosveštenika. Postoje razne interpretacije ko je bio Melhisedek, da li je to bio neki sveštenik u to doba, da li je to bio Noev sin Sim, jer je on živeo u vreme Avrama i on je bio na ovaj... prvo sveštenik u to vreme, bio sveštenik, a možda je bio sam Isus Hristos. Tako da, ko je bio tačno Melhisedek, ne znamo tačno, tako da, eto, to su neke interpretacije ko je bio Melhisedek. Veliki pozdrav za vitezove Miroljubo i Sašu. Živim zadnjih godina u inostranstvu i slušam vas svakodnevno dok radim. I, kao i svaki normalan Srbin, razmišljam da se vratim za Srbiju. U jednoj od prošlih emisija Miroljub je odgovarao na pitanje u šta bi moglo da se uloži po povratku kući, pa ne bi bilo loše da malo proširi odgovor na to pitanje, da da neke ideje za biznis, na primjer, od sume od 5000 pa do 10-15 hiljada evra, za povratnike iz inostranstva. Možda ne bi bilo loše da napravi sajt ili forum gde bi se sakupljali ljudi koji vole ove teme i povezivali se i diskutovali o raznim temama, kao i o idejama za posao i trgovinu gde bi ljudi mogli poslovno da sarađuju i zarade. Samo tako nastavite. Pozdrav, Britke Savlje. Izvolite. Pa ima puno posla koji mogu da se rade, ali mora da se uključi mozak. Ljudi najčešće ne vole da preuzmu odgovornost za posao koji rade, tako da... Ljudi bi najviše volili da neko za njih organizuje posao, da oni samo rade i da primaju platu. Što se tiče privatnog posla, sve može da bude biznis ako se dobro reklamira. Evo, na primjer, ovde u Leskovcu, evo nešto ovako što ja znam, na primjer, imaš onaj mali kamiončić, to nazad ima onu korpu koja se diže i tamo poprlja sjelice, može da podigne čoveka na bilo koju, na tu neku visinu od ne znam koliko metara, desetak, šta ja znam, 7, 8, 10 metara, da nešto popravi. Meni je nešto trebalo na krovu, neki sitni zahvati da se urade. Ovi majstori kad su postavljali ovu foliju protiv kiše ispod ovih, ispod crepova, ostavili su je malo duže pa je viri, i onda kad duva vetar, onda lupao olok. I onda sam teo da pozovem te ljude da dođu i da se onaj, da može gore da se to iseče, da ne lupa. I to sam nekoliko puta na primjer, ne možeš nikada ih navatiš. Imam telefone, imaju tri firme u Leskovcu koji to rade, ne možeš nikada ih navatiš. Znači, non stop su prebukirani. Znači, non stop. Onda ovi rovo kopači. Znači, ona mašina što kopa rov, znači,
rovokopač plus kamion da isto, da odvozi zemlju, oni su stalno prebukirani, njih isto jako teško možda navataš. Ja sam tu nešto kopao, znam kad sam ja kopao kod mene i kad je trebalo nekim mojim prijateljima. U domenu trgovine imaš 1000 poslova gde možeš da razne stvari preprodaješ, razumeš? Jako je bitan marketing, najbolje je kada pogledaš tržište čega nema, pa onda da to uzmeš da prodeš, trgovina je najzahvalniji posao, brzo se zarađuje. Jes da imaš posla s ljudima, ali onda prodaja znanja je najbolje. Šta god da znaš da radiš, možeš lepo da zaradiš. Šta god, ali da znaš da radiš, da će to da bude keramika, da će bude električarski posao, da instalaterski posao ili nešto drugo. Tako da ima puno poslova, sve zavisi šta čoveka interesuje, ali mora to što radi da se tome posveti i da... kod nas još nije razvijen ta prodaja preko interneta, to je veliki hit. Imaš tu, imaš preko interneta, možeš da naučiš kako se radi internet prodaja, to je isto vrlo zahvalan posao. Preprodaješ tuđu robu. Eto, to je ovako nešto u najkraćem. Poštovani Miroljube, kako da udam ćerku, živim na selu, kad nijedan muškarac neće da živi na selu? Neće sam da izdržava ženu, nego svi hoće zajedničkim snagama da rade i otplaćuju stan u gradu. Prijatelj, ako hoćeš da udaješ ćerku, treba da se javiš ozbiljnom čoveku ko će da ti preporuči dobrog džuvegiju ili dobrog mladića, odnosno dobrog zeta. Razumeš, ne možeš ti da udaš ćerku kad je stanje ovako kako jeste. Znači, ako je tvoja ćerka kako treba i ako si ti kako treba i porodica kako treba, znači poveži se sa pametnim ljudima. Razumeš, možeš i mene da kontaktiraš, ja imam neke prijatelji koji su za ženitbu. Tako da, ali u ovoj priči u kojoj sam ja, nije dovoljno samo da je devojka čista, uredna, vaspitana, nego je bitno i da je teološki pismena. Znači, devojke koje nisu teološki pismeni, koje ne čitaju Bibliju, koje ne razumiju osnovne biblijske principe, nego su ono tradicionalno religiozni, idem ja u crkvu, ja postim postove, ja ovo. Možeš da znaš Boži zakon, možeš da znaš biblijska načela, da znaš osnove teologije, a ne da budeš ti ono, ko što su svi religiozni, onako površno, razumeš, ispunjavaš neke rituale i ti si pobožan. Možeš da razumeš, ne da budeš ti sad apostol Pavle, ali da znaš osnovne stvari iz teologije. Tako da to je ključ u nekoj priči gde ja mogu da posredujem i da pomognem oko ženitbe i udaje. Tako da, ako ćeš da udaš ćerku, moraš da... Po meni je teologija ključ svega. Postoji ljudi koji znaju teologiju, ali su lenjivci. Znači, nije dovoljno da zna teologiju. Mora da ima neki privatan biznis, taj momak. Da izdržava porodicu. Može li Miroljub da objasni kako je došlo do toga da niti jedan od naroda američkog kontinenta nije znao za Isusa i Bibliju, te biblijskog Boga sve do dolaska Španjolaca i ostalih kolonizatora? To nije tačno da oni nisu znali, oni su i tekako znali. Oni su znali o dolasku Mesije i pre nego što Isus došao na zemlju, jer kad pogledaš legende svih tih drevnih naroda, vidjet ćeš da su svi oni imali u svojim legendama opis dolaska Mesije. I ovi u Australiji, i ovi u Aziji, i ovi u Južnoj Americi, i ovi u Severnoj Americi, znači i ovi u Evropi, naravno. I u Africi, domorodačka plemena, pogleda istorijski dokumente, tako da su oni znali o dolasku Mesije, da će Mesija doći. Tako da, način na koji je njima Rimska crkva donela evanđelje, po znacima navoda, to je bilo traumatično. Znači, sve su ih popalili, pobili, masakrirali, nasilno preobratili u katolicizam. Ti kad pogledaš izveštaje najbližih saradnika Kristofera Kolumba, šta su oni radili? Gde ste to čitali? Pa evo imaš, na primjer, ja sam objavio jednu knjigu jednog američkog pisca, zove se Poslednji dani planete Zemlje. Autor je Tom Hartman, Poslednji dani planete Zemlje, ima je na sajtu creationsixdays.com besplatno.
Znaš ti šta su oni radili? Mislim, mogu da uzem da sada, ako hoćeš da ti pročitam, ti citiram, se šokiraš. Kad su došli? Kad su došli tamo. Ovi su ih dočekali i ovi ih dočekali domorodci, onako gostoljubivo. Ovi ih odvalili, vrate. Stavili ih da budu robovi, da rade najteže poslove. Kaže, žene su, žene tih domorodačkih naroda, one su, pošto su znale botaniku i korišćenje biljaka i tako dalje. Kaže, te žene su abortirale, kad osnu u drugom stanju, da ne bi rodile decu, da njihova deca se ovako strašno muče kao što se one muče. To je bilo jezivo. Mi kad čitamo izveštaje šta su ovi radili, razumeš, u Jasenovcu i u NDH i tokom cele istorije, ove koju mi znamo o zadnjih 100 godina, mi se šokiramo, sablažnjamo. Oni su to radili kroz celu istoriju. Rimska crkva, odvaljivali, kidali. I oni nekome propovedali evanđelje. To je, vrate, bruka, najstrašnije. Ne kažem da među katoličkim vernicima i sveštenicima nije bilo dobrih ljudi, naravno da je bilo, ali institucija je odvaljivala. Nije bila sredstva da širi svoj uticaj i da... A kako kad su došli, a ko nije hteo da prihvati? Ili ko je hteo? Ma nema hteo, nije hteo. Oni su došli i sve ih strpali da budu robovi. Odmah, oni su došli od njih da prave robove. A nasilno im je nametnuta, usput im je nametana i katolička religija. Znači, nije bilo priče. Nije to sad. Nema, nije tu. Oni su došli da od njih naprave robove. Mogli su oni da kažu, mi smo svi katolici. Ma boli nas uvo što ste vi katolici. Razumeš? Oni od njih prave robove. I to je bio takav teror da su oni veliki deo te populacije potpuno istrebili. Imaju statistički podaci koga hoće nek čita. To su jezive stvari šta se radilo. Ali naravno, ova falsifikovana goveđa istorija o takim stvarima ne piše, piše samo laži i još se na kraju falsifikuje istorija i dođe onaj demonizovani Mel Gibson i snimi film Apokalipto, gde on prikazuje te domorodce kao najgori ološ i najgori u bagru. I sad na taj način on opravdava te stravične zločine koje rimska crkva, a Mel Gibson je veliki papista, razumeš, ili kako on kaže katolik, iako on nije katolik, katolik je nešto ozbiljno i dostojanstveno, oni su katolici, ovo su zlikovci. I Mel Gibson, poznati antisemita i veliki papoljubac, napravio film. Napravio on strašan, onaj film Isusovo stradanje, ono je đubre film, gde prikazuje Jevreje kao najgori u gamad i najgori u ološ. Razumeš? Mel Gibson, ja kad sam taj film gledao u Americi, kad je izašao, bio sam u bioskopu da ga gledam, ja sam se šokirao, ja nisam mogao da verujem kako je to đubre od filma. Posle pravio te film Apokaliptiko gde isto... Tako da, to su strašne stvari. Tako da, ta priča da je neko njima doneo hrišćanstvo, pa pogledaj ti šta je sad Južna Amerika. Cijela Južna Amerika ti je katolička. Znaš ti šta je ono, brate, Južna Amerika? To ti je leglo dilera droge, kriminala, prostitucije. Znaš šta se tamo radi? Tamo imaš festival prostitucije u Rio de Janeiro. Zamisli sajam prostitucije, to je odvaljivanje, ono. Ono, brate, ne mogu da kažem sve žene, ali ono je mrkanje, odvaljivanje, ko koga stigne, brate. Ono je urnisanje, karneval u Riju. A napravili bistu Isusa Hrista gore na brdu, Isus kao raširio ruke. Dole Sodom i Gomor, Kolumbija, droga, da šta se radi, Meksiko, luda kuća, brate, katoličke zemlje, sve. Svi oblici nemorala legalizovani, sve. Niko o tome ne izveštava. Znaš, šta se tamo dole radi? To je kidanje. Sveđa se, pričali su mi ovi ljudi koji se bave organizacijom koncerata. Znaš ti, u Južnoj Americi kad dođe ovi heavy metal bendovi, ti dođe da prije dođe ACDC i ovi padavičari dođu u Beograd na Tašmajdan ili na stadion, ne znam, Milan A je bio, čini mi se, ACDC. Dođe 20.000 ljudi, 30. Znaš ti, u Južnoj Americi. To su stadioni, brate, po 200.000 ljudi. To znaš šta je to? To je ludilo, brate. Oni ni ne prave koncerte, oni po Evropi ne prave koncerte, ovi Evropljani, razumeš, oni su razvaljeni, ali znaš ti šta je Južna Amerika? To je izuvanje, brate. To je kidanje, brate, šta rade. Tako da to, šta se radi Južna Amerika, to je luda kuća, brate, to je luda. Tako da oni, kakve oni veze imaju s Isusom Hristom? Mislim, došlo je posle tamo evanđelje kad su ovi, razumeš, pobjegli iz Evrope, razumeš, ovi protestanti, Jevreji i ovi pravoslavci, pa su onda tamo, neki su malo misionirali, pa imaš tamo neke
imaš tamo neke ljude koji su prihvatili i razumeli Bibliju, inače ovo, generalno, to je Sodom i Gomor, šta se tamo radi? To je Kide, to su najsiromašnije zemlje na svetu. I nemoral, kakvi brevi Afrikanci, to je pesma, brate, za njih. Pozdrav, Saša, pitanje za Miroljuba. Šta je smisao za humor i da li je komedija Bogu ugodna, odnosno da li Bog ima smisao za humor? Pa ja sam o tome pričao, uglavnom, sav ovaj humor koji danas imaš na internetu, to je majmunisanje, cerekanje, opsinuto s demonima, ljudi se smeju grehu, imaš te karikature gde ljudi ismejavaju druge, prikazuju ih kao neke debile, razumeš? Jedan najpoznatiji srpski karikaturista je dobio orden legije časti od velikog zlikovca Žaka Širaka, koji je bio glavni, razumeš, jastreb za bombardovanje Srbije. On i dan danas pravi karikature. Predrag Koraksić Koraks, orden legije časti. On piše za onaj goveđi dnevni list, danas crta karikature i smejava predsjednika države, patrijarha, koga god stigne, nemilosrno. Znači, jedan razbojnik, jedan satanista. Eto, to je kao humor, to je kao smešno. To je kao smešno. To je beda, to nije smešno. Postoji humor u Bibliji, ja sam o tome pričao, kad je prorok Ilija imao obračun sa Valovim prorocima, sa satanskim prorocima. I onda je... došli su satanski... Bio je test, ili Megdan, čiji bog je pravi bog. I onda je došao prorok Ilija na planini Karmil i došli su sotonski svešnici, ti Valovi svešnici. I onda su jedan i drugi prineli žrtvu. Prvo su satanski svešnici prineli žrtvu i molili se Bogu da Bog prihvati žrtvu, njihov Bog. I oni su se molili da pusti vatru s neba i da sprži žrtvu, kao što se to radilo tokom istorije. Bog je tako radio, živi Bog je nekoliko puta tako spaljivao žrtvu s neba, siđe oganj i spali žrtvu. I to su oni znali i onda su se oni molili, i onda se oni mole, ti satanski svešnici, I nema nikakog odgovora. Onda su uzeli nožove pa su se sekli, parali po telu, kidali telo, razumeš, da umilostive Boga da Bog učini, da njihov Bog spusti vatru, razumeš, da ti se kao mučiš i to je kao ugodno pred Bogom. Razumeš, to ti je ovo što imaš danas u Crnoj Gori, on ide pešači 300 km, razumeš, on se muči. Imaš u Srbiji, uzme pa zabije eksere kroz ruku. Tako muče se, oni se muče i tako će da umilostive Boga. Ti imaš u Rimokatoličkoj crkvi, imaš da se bičuju. Uzme sam sebe bičuje. Svarno? Bam, bam, bam. Onda imaju neki kajiš sa bodljama. Kajiš sa bodljama sa unutrašnje strane. Onda taj kajiš vežu za nogu i onda zatežu kajiš. Onda ga ta bodlja bode u butinu. I tako sam sebe muči. Razumeš, da kao da svoje strasti smiri i tako dalje. No šta se radi? To je luda kuća. I onda su ovi počeli sebe, ti Valovi svešnici, da se paraju noživima, da ono, na šta su radili. I onda si prorok Ilija, to je bio humor, on kaže njima, morate jače da vičete, da vas vaš Bog čuje. Možda je da otišao u toalet, tako piše u hebrejskom originalu, to u našem prevodu se ne vidi. Možda je otišao u toalet, kaže, otišao, njihov Bog vrši nuždu, razumeš? Tako da tu je bilo tih nekih humorističkih elemenata, znaš. To je više ironija. Pa dobro, osjeta, tako da u tom smislu je, znaš, ono, bilo šaljivo, eto, ja se ponekad tako šalim na račun tih buzdovana satanista, razumeš, ali, generalno, ovaj humor koji danas imaš, to je majmunisanje, to nema veze, to je ismejavanje, to je radovanje grehu, smeješ se kad neko slomi glavu, onda imaš na YouTube-u video snimke, ovaj padne, saplete se, zvizne glavama, ovaj ha, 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 ha. I danas kad se neko tako povredi, oklizne, razumeš, ljudima nije žao što se ono oklizno, što je pao, što je slomio glavu, nego to ljudima smešno. Tako da ljudi se smeju grehu, pravi karikature i to je... Znači, to što se ljudi smeju grehu, to je slika njihove unutrašnje disharmonije. Razumeš, kad se ljudi smeju destrukciji, to je slika njihove disharmonije. Disharmonija je slika njihove opsinutosti demonima. Da li je štetno za uši ako previše koristimo slušanje, na primjer, nekoliko sati dnevno? Pa sigurno da je štetno, pogotovo ako se sluša glasna muzika. Mogu da se oštete uši, da se ošteti
ušni nerv, može svašta da se desi. Moj brat pati od Hodgkinsonovog sindroma. Želeo bih da čujem Miroljubovo mišljenje o ovoj bolesti. I da li hemoterapija pomaže pri izlečenju? Hvala vam napred i pozdrav. Ja smatram da ne pomaže nikakve konvencionalne tehnike lečenja. Potrebno je da se koriguju navike, da se očisti organizam i problem može se rešiti. Ja znam ljude koji su ozdravili tako što su korigovali životne navike. Imaš kratku knjigu Čudo izlečenja na sajtu zakonizdravlja.com, treba da se primeni ta tehnika korigovane navike i čišćenje organizma. Možda se počita jedna opširnija knjiga Lečenje izlečivih bolesti od doktora Šulca. Možda se javiš i na mail pa će ti postati ceo program. Znači ja nikako ne preporučujem konvencionalne tehnike lečenja. Postoji jedna jako dobra knjiga, isto ima na sajtu zakonizdravlja.com da se preuzme besplatno, zove se Kako sam pobedila rak. U toj knjizi doktorka Lorin Day opisuje, ona je radila kao lekar konvencionalne medicine i videla je kako delaju te tehnike hemoterapija, zračenje, operacija. To su tri glavne tehnike za lečenje raka u konvencionalnoj medicini. Videla da je to bezuspešno i onda kad je ona dobila rak dojke, ona nije htela da se podvrne tim tehnikama, nego je istraživala i očistila organizam i rešila problem sa rakom dojke. Tako da preporučujem korigovanje navike, čišćenje organizma, duhovno da se čovjek isto očisti, da pozitivno razmišlja, da ne gleda destrukciju i problem se brzo rešava. To je moje mišljenje. Sugestija za Saleta. Nama je na fakultetu pričao profesor nacionalne istorije kako su nam Italijani pomagali i sprečavali ustaše da nastave sa genocidom. Čak i u nekim knjigama to piše, pogotovo u knjigama Miroslava Samardžića, ali bivših četničkih boraca. Nije baš da nigde ne piše. Izvinjavam se, ja nisam studirao taj fakultet. Pa, ne znam, ali da, dobro. I da si studirao, to se tamo ne uči. To je neki profesor pričao izvan plana i programa, verovatno. Moguće, nigde stvarno nisam pročitao. A Miloslav Samardžić, Miloslav Samardžić o tome pisao. Pisao I je. I mi smo o tome govorili. Tako je, ali nisam u školi učio, ali čitao sam u knjigama Miloslava Samardžića. Tako da sugestija prihvaćena. Prijatelju, hvala ti što pratiš i što se interesuješ. Hvala puno. Da li su koprive zdrave za jelo? Koprive su zdrave za jelo. Samo su malo nezgodne za pripremanje, moraš da uzmeš rukavice, pa da ih staviš malo u toplu vodu, pa da ih iseckaš. Ima posla malo oko njih, ali su zdrave. I mnogo ukusne. Meni je baka spremala kad sam bio mali. Pita od koprive je odlično. Vrhunske. Kako mišljenje imate o montažnim kućama i da li ih preporučujete? Pa ako nemaš bolju opciju, može i montažna kuća. Mislim, najbolja opcija je po meni kuća od kamena. Ako možeš negde da vidiš gde ima da se kupi jeftino kamen, znači tesan kamen, može da bude i kamen od onih granitnih kockica, to se isto svuda se te granitne kockice izbacuju i prode se u bescenje i da napraviš kuću od kamena spoljni zid 60 cm, spoljni zid, to je bilo najbolje. I to može da se materijal, možda se nađe vrlo jeftino preko interneta, prodaju, kažem, te granitne kocke, prodaju i tesani kamen od nekih kuća koje hoće da razvale, ali ako nemaš drugu mogućnost, može i montažna kuća. Iako nije to to, mislim, radi posao. Miroljubova priča da su većina lekara dobri ljudi i uopšte ne pije vodu. Oni žive u demokratiji, gledaju samo svoje interese. I dobro, sad piše o tome kakvi su. Da su dobre osobe, oni bi prekinuli da rade to što rade. Misli da leče na vakcine i tako dalje. Pa dobro. Pa ne bi se složio. Ljudi su odrasli u jednom sistemu, robovlasničkom. Sutra kad bi se promenio sistem demokratski u teokratski, veliki procenat tih lekara koji danas rade u ovom goveđem medicinskom sistemu, koji nam je nasilno nametnut, bez problema bi se konvertovali da ljude savjetuju o zdravom životu, da ih leče na prirodan način, veliki procenat. Pa evo podatak koji je objavila ona, zaboravio sam ime, advokatica što radi sa doktorkom Jovanom Stojković. Ona je iznala podatak da samo 2%
medicinskih radnika se vakciniše. Znači, oni znaju šta je istina, ali oni su u sistemu i moraju da rade to što se od njih očekuje. Razumeš? Tako isto i postoje brojni nastavnici koji rade u školama, koji bi predavali nešto drugo, ali ne mogu, ili tako, ne mogu ništa da preduzmu, da promene. Tako da, ima puno dobrih ljudi, ali, znaš, ne može svako da pokrije privatan biznis. Ne može. Ceo život su učeni drugačije, da budu robovi sistema i nije to lako da sad oni prestanu to da rade, od čega će da žive. Mislim, ja ih ne opravdavam, ali ja to ne bih mogao da radim, to što oni rade, ali... Pa razumeš, kad bi se sistem promenio, oni bi prihvatili da rade u jednom zdravom medicinskom sistemu, sigurno, veliki procent. Ja znam jako puno lekara koji podržavaju ovo što ja pričam i podržavaju prirodnu medicinu i doktora Milana Jovanovića Batuta i tako dalje. I oni su mi rekli, sjećam se jednog lekara koji me sreo na ulici i kaže, Miroljube, ja radim kao lekar u kliničkom centru u Beogradu. Kaže, znaš koliki procent lekara podržava to što ti pričaš? Ogroman procent. Samo da znaš, da ti kažem ja. Tako da nije to jedan put. Bezbroj puta sam, razumeš, dobio podršku od lekara konvencionalne medicine, naravno ovako anonimno, tako da tu ima jako puno poštenih ljudi, jako puno ima poštenih ljudi među nastavnicima, među profesorima, ali se guraju među policajcima, među državnim službenicima, ali tu se guraju, da razumeš, satanisti pokušavaju da proguraju najgori ljude, najgori kadar. Razumeš, i to je veliki problem. To je veliki problem. Kako, njima je cilj najgore da gore? Pa najgore da goreju da bi preko njih mogli da promovišu nemoralne stvari, da bi mogli, njima je u cilju da postave najgore ljude među sudijama i tužiocima. Imaš ti u pravosudnim organima puno, ja znam puno poštenih tužioca i sudija, ali njima je u cilju da postave na uticaj na mesta najgore ljude, najnemoralnije. I onda im ovi satanisti iz goveđih medija, razumeš, urednik Blica im samo pošalje mail. Ovog treba da... Prijatelji emisije, pitanja i odgovori su paket zdrave hrane koji možete poručiti na broj telefona 063-732-7738, paket zdrave hrane za 7 dana, integralne palačinke, integralni hleb i integralne vekle koje možete poručiti na broj telefona 060-167-4409, sutura.co.rs, Radovanović Milorad, iz Bajine Bašte, broj telefona 064-311-4503, znači sutura iz jednog komada. Ognjište, sajt, preporučujem toplo, Ognjište Srpsko, sajt koji se bavi tradicionalnim zanatima, restauracijom gusala, pravljenjem gusala i tako dalje. Vlasnik je Šević Aleksandar. Njega možete kontaktirati na broj telefona 061-114-1197. Obavezno da pogledate taj sajt. Evo, on vam je poslao ovaj suvenir, poklon da kupite nekom kada idete u goste. Topla preporuka. Ove male gusle i čutura, dobitna kombinacija. Tu ima, on pravi kalafonijum za gudačke instrumente, originalna receptura, 100% proizvodi Srbije. Ovo smo juče dobili, ja sam probao, ovo je fenomenalno. Ovo je predobro. Kozji sir, sušeni, organski, pravi domaćinstvo Vasiljević. Broj telefona 061-243-5312. Uz integralne palačinke, integralni hleb i paket zdrave hrane, ja mislim da vam više ništa ne treba. Ima namaz slani, domaći slani namaz od pečenog kikirikija sa dodatkom sušenih začina i hladno ceđenog suncokretovog ulja. Ima to i sledeći namaz je namaz slatki od suncokretovih semenki sa dodatkom rogača, meda i hladno ceđenog suncokretovog i kokosovog ulja. Proizvodi puni domaćinstvo Vasilijević. Ja sam lepo rekao, Vasilijević iz Gornjeg Milanovca. Još jednom ću broj telefona 061-243-5312.